Spievaj sa, Sandro. Zdravo, ja sam Sandra. Hajde da pevamo zajedno. Danas vas vodim u Ameriku, gde sam naučila slatku dečiju pesmu Old MacDonald. A na srpskom bi to bilo Na salašu dede mog. Pridružite mi se. Kažite mi, kako vam se dopala ova pesma? I koje bismo životinje mogli da ubacimo u nju? Pišite mi o tome u komentaru dole. Ako vam se sviđa video, kliknite na dugme like i upišite se u moju družinu klikom na dugme subscribe. A do tada... Vidimo se sledeće nedelje. Ćao, bubice! Hvala na poseti. Ako ti se sviđa ovaj video, klikni na dugme da ga lajkuješ. Da bismo se i dalje družili, subscribe-uj se na ovaj kanal i posjeti moje stranice na Facebooku, Twitteru, Instagramu, Pinterestu i web sajtu. A možeš i kupiti pesme iz moje radionice. Vidimo se ponovo. Ćao!